I gdje ste ljudi? Evo, počeo sam da igram novu igru koja se zove Barbarian Cube. Barbar Cube. Se ova igra se zove jako je dobra. Ja nju volim. Ona je cool. Borite se protiv Barbariana svakog koga imate lika. Ja sam trenutno Barbarian obični. Volim da sejfavam ljude. Volim da ih branim. Oni su meni nešto najbolje u životu. Ljudi su mi nešto najbolje u životu. Najbolje su mi ljudi u životu. Najbolje nešto mi ljudi. Ljudi su mi u životu. Nešto najbolje. Gledajte. Gledajte sad ljudi. Pam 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 pam. Idemo. Hajmo ljudi. Dobili smo. Jeee. Team rank 1. Prvi smo. Idemo. Sad idemo. Što nam to radi? Oje, kako bi već 1 minut. Ja brzo snimam. Okej. Tako. Idemo sad u Barbar arenu. Igrat ćemo. S kime? A oni nisu available, man. Majmuni jedni nisu available. S njom izigram. A volim je Barbar. On je nekako najbolji. Najbolji pa... Where the set... Evo ga. Jeee, imamo i ovo. Okej, ovo nije već dobro. Ne, nisam smio da nisam. Umri bre, majmune jedan. Što baš ima tornado bre. Umri. Double kill. Yeah. Double kill. Oh yeah, ljudi. Idemo. Dash. Bam. Nećeš bre. Ubićete mi drugara. Ne, ljudi, pomognite. Ako želite da me dodate, skinite ovu igricu besplatno na Google, prodajte ga na Play prodavnici i ne plaća se. Jako dobro. Najbolja je meni što možete se bijete. Igrate multiplayer. Break step. To kombiniram igricu. Ok, ne. Mamuni. Ne volim bre. Aj. Pam. Kako ga isprebijam ljudi, a? Što ga isprebijam ljudi, a? Kakav sam ja YouTuber. Tako dobar. Kakav sam pro YouTuber. Kako sam dobar YouTuber. Tak, dobro. Pam. Bitches. Bam. Kema nećete. Pa gdje ćeš? Igram na celu, ili na mobilnom. Igram jako dobre igrice za mobilne. I za tablete. A ja ga igram na mobilnom. Zato što je dobro za mobilni, eto. Ja sam dajači. Ja sam warrior, brate. Ja sam warrior. Ja sam fighter. Svi idu na glavnu. Gledajte na mene samo. I ja ih uništavam. Treba sam blogu da uzmem dvije. Gdje su moji neprijatelji? Butterfly subspace. Nećeš ba! Pum!
Pijam! Pomozite mi ljudi! Pomozi nešto! A pomozite, vidite koliki sam, ubiće me, brate! Neće, to sam već koliki sam. Znači, ne može me! Pije, puf, aha, i kišne koga? Znači, ja nisam. Ovo nije King dobar fun. Ovaj koji je taj onaj. Ne. Svako za sebe si igra. Ok, ovo nije ni King, ljudi. Ovo je dobro igra. Vjerujte mi. Dosta cool igra. Dosta cool. Sad mi trebaju likovi. Slučajno sam se igrao. Gdje su neprijatelji? Igra se plaše. Pa ne plašite se mene, ja sam dobar. Ja sam zločest. Kako kradim kilove. Ne, mora se da zaštitim druga. Ali zašto mi druga? Zaslužate jedan gubitak. Ubio su ga. Ali ništa nema od toga, druga. Imao je ovoliko helta. I ja sam ga dobio. Ja sam ga pušio da umre. A on je umro. Umro mi je pa. Skirdi pa. Enda pu rubu. Skirja. Tu. Pum. Ludan. Big Shake. Znate Big Shake, pišete u komentare. Dobili smo. Zaboravi. Izvinite ljudi, zaboravio sam kameru. Pola videa će da vam bude bez kamere, pola sa kamerom. Tako da izvinite. Ljutite ću zato što će vam biti pola videa bez kamere, pola sa kamerom. Aha, još tako. Ne bude mi da ostanem u sveći. Okej, ime mi neće biti tako. Neće mi biti tako, nego naravno. Tokio Senpai. Tako. Šalim se. Ne može neko mene. To je moj nickname. What? Neću. No. To. Ju. To. To je moj nickname. A ako ti nećeš, mene boli briga. Baner. Jebote baner, majko moja. Banerska majko. Gdje je ovdje Montenegro? To je Crna Gora. Luda neće. Ne, morat ćemo uzeti krotu. Da, morat ćemo uzeti krotu. Morao sam uzeti krotu. Ne može se promijeni nickname. Ne može.
Avatarka. Oko. A nisam žensko igrić. Muško. I ovo nije moj baner. Moram krotu da izaberem. Eto ga. Slikanje Barbarijana. Google Play. A japanski? Da. Naruto Q Senpai. Ok. Sada da vidimo. Nije tu. Switch. Account. Accountari. Account nije. Naruto Q Senpai. A muško sam igrice i nije mi nickname to nego Naruto Q. Onda idemo ću to. No k neki. Što ja igram? Vidi. Vi znate kako odobrim. Samo da mogu nickname promijeniti. Bilo bi cool. Ali ga mu zezam. Tako da nisam cool. Ovo nije cool, ljudi. Nije. Ovo nije cool. Like this. Ne. Nije ovo. Ne. Game za vas jedan da odigram. Ajmo easy da odigram. Ajmo sad sam, no? Da vam pogodim kako sam tamo. Hoće bude ispunjeno nickname. Hoće mi bude samo. Eto. Ovo je free for all. Ok, ovo je free for all. Imam blok. Hajde. Hajdemo. Znači kad me napadne vara. Ali ja, what ono mi nije još ubio. Hello nigga. Hello nigga. Save me! I just said the man is a nigga. Moji ljudi. Jedan ubijem ovog prvoga, ali sam vratim. Poli. Ne treba mi poli. Ne trebaš mi. Ti majmune poli. Ne, baš. Nemaš. Bok. Fuck you. Ne, odbranio sam. Aj, vajno.
pored tebe kroz moj kurz. Ne! Umri! Ne! O ne! Nećeš, neće majmun da mi dira druga. Majmuni glupi. Diraju mi drugom. Šti nema? Što ga nema, ba moj? Brate, toga nema. Nema toga, ba. Brate, nema toga. Kakav kill, ljudi. Kakav kill. Idemo. Kako dobar. Kill. Ne. Fuck. Mamma mia, majko. Mamma. Daj, Juga Nazavić. Juga nadaj. Oj. Neće me. Ne, ubio cara. Govni, duli! Idem da ga ubijem. Ukrao mi je mjesto. Cara. Ukrao mi je mjesto. A ti si. A što si ti? Poli, što mi to radiš, Poli? Što me ne braniš, Poli? Poli, jesi ti normalno? Šta ti reče za banje veče, Poli? Poli je majmun jedan, gledaj, ne može ubiti, gledaj. Pam, i ubiješ ga za minut. Moji ljudi, kad završim ovu rundu, ja moram izaći napolje. Vi morate mene naći. Ja sam vaš drug, najjači drug. Zato što sam dobar u ovoj igrici. Jako dosta imam saba. Sad nemam dobro. Imam dosta saba. Treba mi puno saba da budem pro youtuber. Treba mi 300 saba. 1000. Treba mi 1000 saba. Da bi dobio. Možem učiti ljudi da bi imao koncentraciju na dovoljno. Da bi imao koncentraciju. Ovdje imamo malo koncentracije. Tako je, majstor. Samo udarajte. Samo me bijte. I ti će. Bam, dobili smo. Ljudi, dobili smo. Imamo 8, 7. Ovo mi je ono dobro da. Dobili smo ljudi. Ljudi, moram uzeti da završim, izvinite. Dođenja, vidimo se. Dobro puta za ovo. Treba se puta za ovo.